Persijski leopard je stigao u zoološki vrt u poslednje vreme. Kada bi kalemegdanske zinine, među kojima je smešten Beogradski zoološki vrt, mogle da progovore, ispričale bi nam najneverovatnije priče. Svašta je ovaj prostor i mnogobrojne životinje tokom proteklih 8 decenija preživeo. Ali uprkos nedaćama, svoj 80. rođendan dočekuje u velikom stilu. Doteran je prostor za foke, napravljen kave za velike ptice, a priprema se i pingvinarijum. Ove godine u zoovrt je stigao i persijski leopard, a na svet su došle bebe rakuna i noja. Verovatno ste makar jednom prošetali zoovrtom, ali ova naša šetnja razlikuje se od svih prethodnih po tome što nam je vodič Dušan Krtolica. Dečak koji, osim što sjajno crta životinje, zna baš sve o njima i uskoro izdaje sobstvenu enciklopediju. Nalazimo se ovde pored kaveza sa malim rakunima u bebi zoovrtu. Rakuni su, makoliko to čudno zvučalo, zapravo najbliži rođaci medveda. Obični rakuni koji se nalaze ovde pored nas su specifični po tome što su veliki svaštojedi i često zalaze u ljudska naselja kako bi jeli hranu koju mogu da nađu recimo u kantama za đubri ili pored ljudskih naselja. Oni su takođe specifični po tome što kada naiđu na neku prljavu hranu, oni dođu do neke rečice ili potoka i operu hranu, baš kao što to činimo i mi ljudi. Tako da su rakuni svakako veoma jedna neobična životinja. Nandu je blizak rođak Noja, on živi isključivo u Južnoj Americi i njegov najbliži rođak je izumrla džinovska ptica Moa, koja je živela na Novom Zelandu i koja je bila visoka skoro 4 metra. A Nandu, po svemu sudeći, veoma liči na Noja i slično se i ponaša. Veoma je krupna ptica, ne letačica, i može da trči ogromnom brzinom. Dušanovim znanjem o životinjama bio je fasciniran i pokojni direktor zoovrta Vuk Bojović, koji mu je obezbedio stipendiju, iako ga je mali genije ponekad nervirao. Vuk Bojović me jednom prilikom pitao šta su to monotremati. Ja sam mu rekao, monotremati su sisari koji ležu jaja. Onda me on pitao koji je među monotrematima jedini otrovni sisar. Ja sam rekao da je u pitanju kljunar. Onda me je Vuk Bojović pitao koji od kljunara ima otrovnu žlezdu. Ja sam rekao da mužjaci imaju celog života, ženke samo dok su mlade. I na kraju me Vuk Bojović pitao gde se nalazi otrovna žlezda, a onda sam ja rekao da se ona nalazi na zadnjem prstu zadnjih udova kod kljunara i onda mi je on rekao da je jedan govno. Šalu na stranu, možda upravo gledamo u budućeg direktora vrta Dobre Nade, 9. ili 10. po redu. Za razliku od mnogih koji se protive držanju životinja u kavezima, on u tome vidi spas za pojedine ugrožene vrste. Zoološki vrtovi su se u prošlosti pa do danas jako mnogo izmenili. U prošlosti su oni najčešće držali bogati ljudi koji bi mogli da uživaju u životinjama egzotičnih vrsta iz raznih krajeva, ali su u tim starijim zoološkim vrtovima uslovi bili zaista krajnje užasni i životinje nisu mogle tu da opstanu jednostavno, često bi uginule. Za razliku od tih zooloških vrtova kakvi su bili nekada, ovi moderni su zaista jedna prava oaza za divlje životinje i tu se one razmnožavaju i evo jedan savršen primer jeste da beli lavovi, koji su inače veoma ugrožena vrsta u celom svetu i koji uglavnom ne uspevaju da se razmnožavaju u zoološkim vrtovima, sasvim lepo napreduju ovde kod nas. Uprkos teškim vremenima, zoovrt je uspeo ne samo da opstane, već i da konstantno poboljšava uslove života svojim stanovnicima, i to finansirajući se isključivo iz sopstvenih izvora, odnosno od prodatih karata i poneke donacije. Razlog više da u susret 12. julu, kada vrt slavi rođendan, obiđete ovu oazu u centru grada. Ukoliko sretnete Dušana, slobodno ga pitajte da i vas povede u obilazak. Za Mondo TV, Marija Atanasković.